Što čutiš, čovječe? Šta sam uradio, čovječe, pitam te? U čemu je problem, govor? Da riješimo odmah. Jel? Čuješ, alo, je zguva, alo. Šta sam uradio, govor, ajde. Čuješ? U čemu je problem? Jel? Čuješ? U čemu je problem? Šta sam uradio? Jel? Hoćeš odgovoriti, jebote? Jel čuješ? Aj pričaj, čovječe. Šta sam uradio? Čuješ? Što ne pričaš sad, jebote? Pričaš mi za dvije minute. Ne razumijem, što ne pričaš? Šta sam uradio, čovječe? Jel? U čemu je problem? Jel to što sam pitao curu da pojede bržencu jednu? Pred tobom. Naravno, dobro jutro. Jutro. Šta sam uradio? Reci, hajde, govori. Čuješ? Jel to problem? Jel? Jel to? To je priča, ja čuješ, alo. Je li to problem? Čuješ? Je li problem to, jel? Jesam rekla ti prije to, nećeš valjda sad jesti. Ja pojel jedno pače i ostalo jedno i pitao nju pretovo mi ćeo pojesti jedno. I ti berem polni kafon. Jel? Je li tako bilo? Čuješ? Je li bilo tako, jel? Je li bilo tako? Čuješ? Je li bilo tako, Minjana? Je li bilo tako? Jel? To je priča, nemoj plakat, čovječe, pričaj. Došao se na popričamo, pričaj. Jel u tom problem samo, jel? Jel? Čuješ? Jel smišljaš šta ćeš reći u čemu je problem, ne razumijem. Jel? Jel u tom problem samo, čuješ? Čuješ? Pa jel u tom problem, govori? Ma što plačeš, ženo draga? Šta se desilo, ba čovječe? Što plačeš? Što se ponašaš isto? Je li, čovječe, čemu je problem? Čuješ? Alo? Da recu čemu je problem, čuješ? Čuješ? Da recu čemu je problem? Da pričaj, čovječe. Šta plačeš što se ponašaš isto, jel tako? Ne plačeš ovo što se desilo, ne što se isto ponašaš. Jel zbog toga? Nemoj izvoditi budalu od sebe, čiče, pričaj. Došao sam da pričamo normalno. Čuješ? Alo, volim. Te pričaj, čovječe, šta ti je, šta skičiš, Bog te jevo. Čuješ? Alo, daj reći šta ti je problem. Što sam pitao to curu, je li to u tom problem? Je li to? Jel? Je li to problem? Daj reći, ajde pričaj normalno. Čovječe, nisi ubila čovjeka, nisam ubio čovjeka, ajde pričaj. Je li u tom problem? Jel? Jel? Čuješ? Jel u tom problem? Alo, odgovorim.
Jel? Jel u tom problem? Jel? Hoćeš mi odgovorit? Alo? Jel u tom problem? Reci slobodno, reci da pričam, hajde. Jel čuješ? Čuješ? Jel, čovječe, gdje odgovorio u tom problemu? Da, da riješimo to odmah. Čuješ? Šta sam uradio loše? Jel? Šta sam uradio loše što sam pitao pri tvojim ušima i očima i curu da hoće li pojesti? Da ne bacam bez veze ono. Jeli?